Teorijska nastava u školi, praktična u fabrici. Takav je program četvorogodišnjeg dualnog obrazovanja budućih tehničara mehatronike, a učenika prvog razreda ovog smera u tehničkoj školi u Pirotu. Škola dualno obrazovanje realizuje u saradnji sa kompanijom Tigar Tires. 15 učenika ovog odeljenja dobilo je prigodne poklone od ove fabrike. Ja sam zadovoljna ovim smerom iz razloga što imamo obezbeđen posao nakon završetka srednje škole ili fakulteta. Ovaj smer objedinjava znanje iz mašinstva, elektrotehnike i informacijnih tehnologija i svo to znanje koje ćemo steći je veoma primjenjivo i praktično. Preporučila bih ovaj smer svim budućim srednjoškolcima jer vjerujem da se neće pokajati. Koliko znači podrška kompanije? Znači nam i suviše jer ćemo kasnije raditi u toj kompaniji. Praksu će imati i druga polovina odeljenja koja će taj vid nastave realizovati u radionicama škole. Selekcija učenika za praksu u kompaniji je u toku, kaže direktor škole Milan Božić. Oni đaci čiji su roditelji iskazali interesovanje da im deca praksu pohađaju u kompaniji imaće intervju. Posle izbora bit će zaključeni ugovori sa kompanijom, navodi Božić. Tigar će obezbediti ishranu i obezbedit će plaćanje za te učenike. U pitanju je cena 80% minimalne cene rada za vreme koje učenici provedu u kompaniji. Imaće hranu, prevoz, imaće instruktora koji će da bude zadužen za njihovo obrazovanje i koordinator iz naše škole koji će takođe da prati njihov rad u Tigru. Prednost, benefit učenika je što će oni steći znanje i veštine koje su potrebne industriji, samim tim naplative iz ugla učenika, pa će oni odlučiti da li će to svoje znanje naplatiti, njih će posao čekati odmah u Tigru, gde ponovo će moći posle srednje škole da napreduju i da se penju kroz tu strukturu u Tigru, ili će nastaviti da studiraju neki od tehničkih fakulteta pa da se posle fakulteta ponovo zaposle u Tigru ili na kraju krajeva u nekoj drugoj kompaniji. Moja preporuka je da to bude ipak Tigar. Ovo je novina u dugogodišnjoj saradnji škole i kompanije. U planu je i dalja saradnja, najavljuje Božić. Saradnja se odnosi i na obrazovanje odraslih gde mi planiramo da obučavamo radnike Tigra da budu polivalentni, da recimo radnici koji se bave mašinstvom prođu obuku iz PLC programiranja, iz elektrotehnike, iz mašinstva i budu korisni, da budu polivalentni, da budu korisni Tigru. U Pirotskoj tehničkoj školi obrazuje se kadar za rad u saobraćaju, mašinstvu, IT sektoru i u oblasti elektrotehnike.